Pomalo dalje, pomalo šire. A i do tebe zavisi. Naravno, jer neke stvari i navike se steknu do 5-6 godine. Odnosno, djeci su u suštini do tad vaspitali. Ne samo to, nego i ti kasnije sam... Biraš čim ćeš da se družiš, gdje ćeš biti sve. Samo svest. Biraš kakav ćeš ti da budiš. E, tako sam ja. Bila sam mnogo zlobna kad sam bila manja, ali sam vidjela da to ne valja. A čekaj, i rekla sam sebi, Danice, nemoj to da radi. A su zlobna? Bila sam kao mala, mnogo ne valja. Ne valj ti, da. Tukla sam se, psovala sam. Stvarno? Derala sam se na sve žive i nežive. Ili drala? Drala. I tako. Bila sam nezgodna, ali sam onda shvatila da to... A sad sam mnogo zgodna. Znaš što mi je dobro kad kod nas kaže, nemoj mi se drat. Drat, e. Drat. Kajem se zbog toga, eto. Dana, ne udaraj mi se guzu. Izvini. Ne uredu. Na, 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 na.